Danas ću da reagujem na jako zanimljive TikTokove u vezi Robloxa. Ovi TikTokovi su iskreno, kad sam ih gledao, jedva sam čekao da sam im video. Ovako, znači, prvi TikTok ima 82.000 lajkova i najomraženiji Roblox igrači. Znači, okej, da vidimo. Lisa Gaming. Lisa Gaming. Lisa Gaming ima YouTube kanal i poznata je po tome da laže i da clickbaituje. Ona je govorila laži o YouTuberima kao što su Flamingo i It's Funny. Mislim da sam video njene videe. Mislim da sam video njene videe na YouTube. Iskočio mi nekoliko videa. Kao psihopata je, evo su dokazi. Da je, da, evo ga. Ovaj video mi je iskočio, It's Funny je psihopata sa dokazima, da. Ovaj video mi je bio iskočio jednom na YouTube. Također je poznata po tome da briše kuće Bloxburg igračima i da to postavlja na YouTube. O moj bože, nije valjda, o moj god. Joj, evo video, oh my god, ovo je njen video, ona ladno briše ljudima kuću. I zbog toga je banovana u Bloxburgu, a. Okej, treba da bude, a kako je brisala drugima kuće? Kako možeš da obrišeš? A, možda su je dodali kao u porodicu i onda je ona... Au, brate, to je bolesno, znači ne, to je stvarno bezobrazno, iskreno. I zbog toga je dobila mnogo hejta i dan danas je ona najomraženiji Roblox igrač. Znači, koliko sam ja kopirao, ona ima YouTube kanal, znači hajde da vidimo da li ga je obrisala ili ne, pošto su rekli kao da je jako hejtovana, tako da Lisa Gay... Ima 94.000 pratilaca! Pogledajte, reagujem na TikTokove o sebi, 1.2 miliona pregleda. Au, ova devojčica je stvarno, brate, postala poznata, pogledajte, ali pre 4 mjeseca je postavila video. Ali pogledajte, njeni videoj su 500.000 pregleda, 1.3 miliona pregleda, 1.2 miliona pregleda, onda 10 najgorih YouTubera, 900 pregleda. 900.000 pregleda, mislim. Mislim, ona je, koliko sam ja ukapirao, ona kao zeza se. Ali mislim da su ljudi previše ozbiljno shvatili. Tako da vidite, Flamingo me hakovao ovog dokaza. Zašto bi Bloxburg trebao da me unbanuje? Da vidimo ovo. Aha, kaže da je manipulisana, da je, znači kao ni ona kriva, nego su ljudi manipulisali njom da ona obriše. Aha. Dobro, ali ne, ona se bukvalno samo zezda, pogledajte koliko dislajkova, 48.000 dislajkova. A ne, brate, ona se samo zezda, mislim, dobro, jeste bezobrazno to od nje, ali opet ona se samo zezda, mislim, ne znam, nekako mi je žao devojke. Ne, vidite, ljudi moji, aktivna je, pre 3 nedelje, priključite se mom Discordu. Znate šta, dala mi je super ideju za naslov videa, današnjeg videa, tako da i ja ću da vidim da li ako stavim neki glupi naslov, da li ću dobiti milion pregleda, evo majke mi. Vidjet ćete, znači već ste vidjeli naslov ovog videa, tako da vidjet ćemo da li će to da uspe, evo majke mi. Ovako, idemo drugi deo najomraženijih Roblox igrača. Kelogiš, nemam pojma ko je ovaj. Kelogiš je imao YouTube kanal sa preko 500.000 subscribera. Znači, ovo su sve neki YouTuberi, koliko sam ja skapirao. Dobro, okej. On je bio poznat po svojim Bubblegum Simulator igricama i Friday Night Funkin' contentu. Joj, Bubblegum Simulator, ja sam tu igricu igrao, ljudi moji. Joj, ljudi, to je ta igrica. Ja sam ovo obožavao da igram, ljudi moji. Pogledajte kako sam rič u ovoj igrici, oh my god, ja sam ovu igricu obožavao, ljudi moji, bukvalno, ok, samo sam htio da proverim da li je to ta igrica, oh my god, ljudi, ja sam zaboravio, ja sam totalno zaboravio da ova igrica uopšte postoji, ovu igricu su pojele nove simulator igrice, ali ovo je bila jedna od popularnijih simulator igrica pre, nego da nastavimo mi zašto je on omražen, da vidimo zašto je omražen, znači, ok, da vidimo. Ali stvari su počele da budu jako mračne, zato što je u 2021. bio ekspozovan zato što je pričao sa devojčicom od 14 godina. O, ne. Evo su dokazi, o ne, ok, da vidimo. Aha, evo, znači ovo je maloletnica, kaže, ti si to prvi uradio, rekla je... J-se. I onda je rekao, i onda je ovaj Kelogiš rekao, ne, ja želim tebe da... I ona je rekla, da. I onda je ovaj Kelogiš rekao, mogu bo da vidim nas dvoje kako imamo... u prodavnici odeće, tamo gde se isprobavaju one odeća, changing room, tamo gde isprobavate odeću u shopping centru. Au, majko. I ova devojčica sa kojom se dopisivao se nije pretvarala kao da ima 14 godina.
Pa je li ima 14 godina ili ne? Aha, imala je 14 godina, ali ste pretvarala da ima 17-18 godina. Aha. I zbog toga ljudi ga nisu više voljeli i njegov YouTube kanal i Roblox account su banovani. Banovan je, čoveče. Jo, ja sam ovog, brate, gledao, sećam se, ovaj brate snimao za YouTube, znači 2017. Coral je bio najpoznatiji, veoma popularan YouTuber sa preko milion pratioca. Brate, ja sam njega gledao, znači sećam se. On je bio u grupi nekoj sa drugim Roblox YouTuberima, koliko se sećam. Oni su kao, da, bio je... Bio je član popularne Roblox grupe The Pals. Da, brate, sećam se, gledao sam ih. Ali u februaru 2019. sve je otišlo nizbrodicu za Korla. A šta je uradio? On opet nešto sa maloletnima radio. Zato što je Korl nazvao svoje fanove od 17 godina čudnim zato što su bili njegovi fanovi u tim godinama. Ali zašto bi bilo čudno ako neko gleda Roblox YouTubera, a imaju 17 godina, pa da imaju i 20 godina. Nebitno je koliko godina. Zašto bi to bilo čudno? Mislim, ne razumem. Također, ona je rekla da je potrošila preko $100 kako bi Pals napisali njeno ime i Korls je na to odgovorio cringe. Vlasnik The Pals je zbog toga izbacio Korla iz grupe. Aha. Pa dobro, izbacio ga je zato što je to, tako se ne priča sa ljudima koji te podržavaju, pogotovo ne sa ljudima koji, ona je potrošila više od $100 na njih kao grupu kako bi oni napisali njeno ime, kako bi je pozdravili kako god. Jedino što možeš lepo da uradiš jeste da joj se zahvališ, da je pozdraviš, da kažeš hvala na podršci, a ne da kažeš zato što ima 17 godina da je cringe zato što tebe gleda, mislim... Ej, bolesno, brate. Nismo mnogo toga čuli više o Korlu i verovatno se više nikada neće vratiti. Roblox najopasniji hakeri. Obožavam ove videe sa opasnim hakerima. Ne znam zašto, ali nekako mi je zanimljivo da čujem šta ljudi imaju da ispričaju. Znači ovako, haker se zvao Error 45229. 45229, također poznat kao 4529, je bio Roblox haker 2014. godine. Ja sam igrao Roblox 2014. godine, možda sam ga ja video, ko će ga znati, ljudi moji. Govorilo se da bi dobili poruku od 4529 govoreći da se priključite njegovoj igrici. Pa ja mislim da nisam dobio nikakvu poruku od njega, tako da kada bi se priključili njegovoj igrici, teleportovali bi se na ostrvo. Na tom ostrvu bi stajao čovek stena. Okolo tog ostrva bi stajali nevidljivi teleporteri. Nakon toga bi se teleportovali na sledeće ostrvo. Na tom sledećem ostrvo čovek stena je pričao sa 4529. Aha, vidite, ovdje imate kao snimke. Oh my god. 4529 je govorio čoveku steni kako si to mogao. A čovek stena je govorio molim te, oprosti mi. U toj igrici su također bili teleporteli i onda bi vas teleportovali na treće ostrvo. Na trećem ostrvu pojavila bi se drvena koliba i u toj drvenoj kolibi bi videli da je 4529 ubio čoveka stenu. Onda bi se teleportovali na jako dugačko ostrvo. Kada bi došli do kraja ostrva, 4529 je stajao ispred groba koji je verovatno bio grob čoveka stene. Joj, vidite mu facu. Oh my god. Ne znam zašto, ali naježio sam se kad sam video facu. Kada bi odlučili da izađete iz igrice, vaš uređaj bi počeo da ima jake probleme. Nakon što ste izašli iz igrice, nakon nekoliko sati, vaš uređaj bi se ugasio. Igrica je nakon toga obrisana sa Robloxa i 4529 je obrisan iz Robloxa. Ali neki govore da će 4529 ponovo hakovati neke od popularnih igrica kao što su Adopt Me ili Brookhaven. Nemoj da hakuje, brate, da mu vidim onu facu, meni neće biti dobro, majke vam kažem. Znači, ja ne znam što je ona faca mi je bila jako...
jako strašna. Reagovala sam, ljudi moji, na jako popularne klipove koji su imali preko 100.000, 80.000 lajkova i preko 1.800.000 pregleda na TikToku. Ako vam se svidao ovaj video, obavezno ga lajkujte. Pišite mi u komentarima da li ste vi možda gledali ove YouTubere o kojima su oni TikTok videi pričali. Mi se vidimo u sledećem videu, ljudi moji. Ćao!